Osnovna škola Sveti Sava je još jula meseca podnela zahtev zajedno sa meštinima sela Krupac i sa lokalnom samoupravom zahtev za otvaranje predškolske grupe u selu Krupac i u selu Izvor. Procedura je takva da postoje određeni problemi da se to sve ispoštuje i mi smo 1. novembra dobili saglasnost od Ministarstva prosvete za otvaranje predškolske grupe u selu Krupac. Urađen je elaborat, plan i program već imamo jer imamo već 3 predškolske grupe u gradu. Sve su to prihvatili, nažalost sa zakašnjenjem i na veliku radost meštana počeo je sa radom vrtić 1. novembra. Ovo je prilika od danas u Krupcu i klub fudbalski obeležava 90 godina postojanja, pa je bilo puno ljudi i iz Bugarske i iz Pirota, tako da smo rešili da zajedno sa meštanima pokažemo svima kakvi su uslovi u selu i da je u stvari mnogo bolje ako si sa sela da budeš đak u selu i predškolac u selu i da svi vide da imamo dobre uslove za rad u seoskim školama.